Sve je kao u pravoj prodavnici, a u stvari je školski kabinet. U ulozi prodavca je Jan Bruder, učenik Franz Bom škole, koja obučava buduće frankfurtske trgovce. Bruder je učenik nemačkog sistema dualnog obrazovanja. Dva dana nedeljno vežba prodaju u kabinetu, a ostalim danima je na raspolaganju poslodavcu u jednoj frankfurtskoj robnoj kući. Es war auf jeden Fall die richtige Entscheidung. Puno mi se sviđa, imam jasnu sliku čime ću se baviti i šta znači da imam zanat. Ranije sam radio kao električar, ali mi se nije svidela firma. Godinu dana sam radio za Crveni krst. Dualno obrazovanje je najprostije rečeno učenje uz rad. Mladi Nemci mogu da odu na zanat bez obzira na to koliko godina imaju nakon završenog osnovnog obrazovanja, uz uslov da se zaposle. Kada nađu posao, firme mogu da ih šalju u školu. Školovanje je besplatno, a ugovor o radu je isti kao i za bilo kog drugog radnika, što bi se kod nas reklo za stalno. Razlika je u plati. Dok su na zanatu, manje zarađuju od kvalifikovanih radnika. Veoma je bitna ta sigurnost da mogu da se u potpunosti usmerim na svoj zanat. Znam da niko ne može bez razloga da mi da otkaz. U teoriji, Bruder ne bi morao da ide u školu za posao koji radi. U praksi, bez škole, život u Nemačkoj nije jednostavan. Škola učenike nadograđuje, uče se veštinama koje su potrebne poslodavcima. Zato je dualno obrazovanje svakom i dostupno i besplatno, čak i imigrantima, uz uslov da govore nemački jezik. Dualno obrazovanje u Nemačkoj inače finansiraju i preduzeća, ali i država. Sistem je privlačan za kompanije, jer studenti nauče baš ono što im u praksi treba. Veoma je teško bez zanata da se preživi. U školu dolazi mnogo ljudi bez prethodnog obrazovanja, a ovde pokušavamo da ih što više obučimo. U školi postoji pedagog koji radi sa firmama i učenicima. Ako postoji konflikt učenika i firme, pomaže da se pronađe rešenje. Takođe, ako treba, pomaže da učenik pronađe novu firmu. Škola mora da učini napor da pokuša da učenici ne napuste. Bez škole, jako teško. Znači, bolje reći ne, znači mora se jezik zna i da bi čovjek radio, dosta njih misle kad dođe ovde da može to, ali nije, znači stvarno mora se uči jezik i sve da se zna, znači gledaju stvarno na to. Mogu reći da naša škola je bila mnogo teža, stvarno, znači meni je ovo donekle i smiješno, ali znači kod nas se dosta više uči, ali ovde se zna neka pravila, na primer na poslu, znači nema šanse da dođeš kasnije ili da fališ, znači to je već malo drugačije, ne kažem kod nas isto tako, ali malo su strožije od što se tiče toga. Ključno je dakle naći posao. Mladi Nemci su u dobroj poziciji jer posla u toj zemlji za sada i dalje ima. Ovaj sistem ne školuje samo klasične zanatlije, uči se i za administrativne radnike, ali i za bankarske službenike. U birovu radim. Ovdje. A što ti posao? Evo ugovore, ove ugovore, svako koji radi, koji traži zanat, svaki učenik i svaka firma mora jedan zanat. Jedan ugovor da popiš. I ja taj ugovor uvijek dobijem, pa sam ga mogu kontrolirati. To je moj posao bio. Da mi preuzme moja firma. To je najbitnije. Kao meni garancije nakon faksa da će me neko uzeti. I to je meni najbitnije bilo da ja nakon zanata, kad sam baš dobar i kad su oni svi zadovoljni sa mnom, da me preuzeli. I tako su oni mene preuzeli i sad sam već ima 5 godina ovdje, 8 godina skupa. Nemački stručnjaci uvereni su da im ovaj sistem obrazovanja doprinosi da nezaposlenost u toj zemlji bude niža. Privreda je ta koja određuje koje zanimanje će školstvo da obrazuje. Ta ideja zavisi od opšteg stanja na tržištu rada. Kada je stanje u privredi loše i preduzeća smanjuju broj radnih mesta. U Nemačkoj demografska situacija je takva da su nam hitno potrebni osposobljeni radnici. Kriza 2008. godine je pogodila ceo svet, pa preduzeći čine sve da svoje radnike dodatno obrazuju jer ne računaju na novu radnu snagu. U prosjeku na posao se čeka manje od 4 meseca, ali sa dobrim kvalifikacijama i iskustvom. Firma koja ulaže u studente ima i svoje troškove. U zavisnosti od delatnosti, oni iznose i više od 10.000 evra godišnje uz platu koju daju zaposlenom. Zašto bi to neko radio, proverili smo u kompaniji Construct Company Group, koja se bavi poreskim savjetovanjem. Vi kad imate radnika, učenika, imate mogućnost da tog učenika izučite, da po vašim parametrima nauči koja su dešavanja u kompaniji, koji poslovi, koji radovi se izvršavaju i onda je nama isto lakše takvog nekog i da preuzmemo, jer onda imamo
naravno i gotovu ličnost, da kažemo. I ta osoba bukvalno kreće ko pun službenik, da kažemo. Imamo, da kažemo, možda 30%, to su one finese koje dolaze kroz rad, kroz iskustvo, kroz godine, dok jedan studenat je svež, on je imao samo jednom ili dva puta kratku praksu. Znači, on jeste pun znanja, ali, nažalost, treba će i njemu jedno vreme da uđe u sve to. Mi ga ne plaćamo punom platom. Znači, on dobija od nas, zavisi od koju struku ide, trećinu, četvrtinu plate, sve zavisi, ali isto mi imamo naš trud koji moramo da uložimo za izučavanje tog učenika. Kad je reč o frankfurtskom regionu, Privredna komora igra značajnu ulogu u dualnom obrazovanju. Komora nadgleda preduzeća, ugovore koje oni sklapaju sa učenicima, organizuju ispite, izdaje diplome. Komora kontroliše i detalje poput toga da li postoje adekvatni uslovi u preduzeću za obuku budućeg radnika. Ne može ni svaka firma da zapošljava studente. One moraju da budu opremljene, a njihovi radnici sposobni da obuče buduće stručnjake. Firme u studente godišnje ulažu u zavisnosti od posla kojim se bave i po nekoliko desetina hiljada evra. U Frankfurtu i okolini takvih je 3800 kompanija, dok u celoj Nemačkoj ima oko 1,2 miliona studenata u dualnom sistemu. Učenici rade u timovima, uz majstore, ali rade sve. Daniel Wilk, između ostalog, dočekuje goste u hotelu Le Meridien u Frankfurtu već 2 godine. Na tome neće da se zaustavi. Kaže da namerava da ide na fakultet, gde će mu iskustvo koje stekne dati prednost. Kada je reč o planiranju, s obzirom na to da radim pod stresom, da ovde moram sve da kontrolišem, nove goste, telefonske pozive, cijela ta stvar nas mnogo više obuči nego da samo sedimo na univerzitetu i slušamo predavanja. Tamo ne biste bili u prilici da iskusite stres koji u stvarnosti imate pred gostima. Kad bih posao tražio uporedo sa nekim koji ima sličan nivo obrazovanja, ali nije radio u praksi, mislim da bih imao prednost, jer imam dosta iskustva, a verujem da većina kompanija želi radnike sa iskustvom. Dualni sistem ima veliku prednost jer radnici nakon završenog školovanja imaju praktično iskustvo u svim sektorima rada u hotelu. Praktično to nam obezbeđuje radnike za budućnost. Nestaju svi samo na zanatu. Ima i onih koji danas uče neki zanat ili se spremaju za službenički posao, ali se ne zadovoljavaju time. Između 1/5 i 1/4 mladih u Nemačkoj, kad završe trogodišnju obuku, nastavljaju školovanje i na fakultetima. Njihova prednost u odnosu na gimnazijalce koji završe univerzitet je što već imaju praktično radno iskustvo. Nedostatak može da bude pak što su manje teorijski potkovani. Mada sami učenici ne smatraju da je to veliki hendikep za njih. Mislim da je možda nedostatak kad je reč o znanjima poput visoke matematike ili složenih ekonomskih zadataka. Ali kada je reč o uobičajenim poslovima, definitivno ja imam prednost. Na kraju dana, oni koji idu na klasično obrazovanje ne upotrebljavaju mnogo stvari koje nauče. Nemački model dualnog obrazovanja naravno ne može da se prepiše. Poput engleskih travnjaka, za njegov uspeh potrebna je određena klima, u ovom slučaju poslovna, i naravno razvijena privreda. Potreba za obučenim radnicima mora stalno da postoji da bi škole imale smisla. Takođe, firme moraju da imaju dovoljno posla da bi bile zainteresovane da finansiraju škole. Kad se presaberu, da im ne bude jeftinije da angažuju već obučene radnike. A da li je i koliko u praksi moguće primeniti nemački sistem na Balkanu? Nemačka privreda je snažna i stalno su joj potrebni novi radnici. Dobrih nema mnogo na tržištu, pa se i firme praktično bore za svakog. Stoga im je i stalo do mladih budućih stručnjaka u koje su spremne da ulažu. Sa druge strane, neke druge zemlje, poput Grčke ili Španije, interesovale su se za ovakav model i selektivno su ga primenile u oblastima kao što je, na primjer, turizam, koje su tradicionalno snažne na Mediteranu. Ministar prosvete u kabinetu predsednika vlade Aleksandra Vučića Srđan Verbić kaže da je prvi korak da postoje kompanije koje ulaze u škole i pokazuju kako izgleda svet rada. Samo dualno obrazovanje jeste javno-privatno partnerstvo gde jedna kompanija sa vrlo jasnim interesima kaže mi ćemo uložiti toliko i toliko novca, ali želimo takav i takav proizvod. Škola kaže u redu, nama je takođe u interesu da nam đaci budu što više osposobljeni sa što više praktičnih znanja, da mogu što lakše da se zaposle. I tu praktično u trouglu lokalna
zajednica, škola i kompanija se pravi ugovor gde se zna šta su čije obaveze, šta su čija prava i to može dobro da funkcioniše. Kao što bi trebalo da počne da funkcioniše u Užicu početkom jeseni i to po meri drvno-prerađivačke industrije. Inicijativu su pokrenuli prerađivači drveta u tom kraju koji kubure sa nedostatkom radne snage. Plan i program su pravljeni u saradnji sa kompanijama i prema njihovim potrebama. U prvoj godini 2 dana, u drugoj godini i trećoj godini 3 dana su na praksi. Šta to znači? To znači što smo mi s kompanijama rekli i oni su svesni te činjenice da sada kompanije sada zajedno sa školom preuzimaju veliku odgovornost za obrazovanje tih učenika i da se moraju jako dobro pripremiti za prijem koji je potpuno drugačiji u odnosu na ovo što sad imamo. Bitno veće interesovanje u Srbiji bilo bi za obrazovne centre koji rade sa odraslima. Tek oko 16% odraslih uključeno je u procese učenja koji mogu više ili manje da budu prepoznati kao dualno obrazovanje. No, uska specijalizacija kakva je u Srbiji može da bude i rizik za buduće radnike. Oni mogu da se obrazuju za poslove kojih možda neće biti u budućnosti. Ono što mi moramo da uradimo je da napravimo naš model koji ukrupnjava obrazovne profile. Znači, ne pravimo posebno bravara, posebno zavarivača, nego pravimo je profil koji obuhvata i to i možda i još nešto, jer ne znamo šta će taj čovjek raditi za 5 godina. I naravno da ne možemo da imamo luksus, na primjer, da imamo robotiku kao dualni model, jer tu, ukoliko ne postoji dovoljno velika industrija koja se bavi robotima, onda to zaista neće proći. Ovakvi oblici obrazovanja nisu nepoznati u Srbiji. Narodni univerziteti su bili mesta za učenje zanata, a stariji pamte i škole za učenike u privredi. Od budućeg sistema se u Srbiji mnogo očekuje i mnogi očekuju, pre svega armija nezaposlenih.